12 učenika osnovne škole Sveti Sava u okviru projekta Multikulturalni dijalog posjetili su Doboj. U ovom projektu, pored učenika, učestvovalo je 3 nastavnika, a kako je sam projekat osmišljen i u čemu se ogleda uspješnost njegove realizacije, objasnio nam je veroučitelj Vojin Milosavljević. Ovaj naš projekat Multikulturalni dijalog traje od ponedeljka 24. aprila pa evo sve do sada, 28. Bili smo u Doboju, učestvovalo je 12 učenika i 3 nastavnika i cilj nam je bio da učestvujemo tamo u nastavi, da predstavimo naš grad, da predstavimo kulturnu baštinu našeg grada. Radili smo zajedno sa kolegama iz Doboja, upoznali njihovu školu. Tamo u centru grada Doboja predstavili smo turistički potencijal našeg grada kroz predstavljanje kulturne baštine našeg grada. Naši učenici su njihovim drugarima predstavili naše najznamenitije ličnosti našeg grada, predstavili su kulturna dobra našeg grada, predstavili su neka dešavanja ovde koje mi imamo, pre svega smotru Mermeri zvuci, tako da je bilo zaista sadržajno, malo naporno, ali veoma, veoma uspešno. Učenici su bili smešteni kod svojih drugara, živjeli su u drugim porodicama, u izmenjenim uslovima, to je bio jedan veliki izazov za njih i uspešno smo realizovali. Obično mi računamo da je projekat uspeo ako prođe 70% onoga što smo planirali, ali ovo je bilo zaista sa 100%, jer su te kolege u Doboju veoma, veoma bili spremni za saradnju. I da vam kažem, upoznali smo Doboj sa jedne druge strane i tamo građane njihove koji su pokazali da oni nas ovde u Srbiji gledaju kao starijeg brata. To i jeste nama bio cilj, da mi pokažemo da ne moramo mi možda živimo zajedno u jednoj državi, ali možemo da baštinimo istu kulturu, iste vrednosti, istu veru i da razmenjujemo i znanja i veštine, iskustva, i to je doprinulo jednom velikom plodu. Bili smo tamo jako toplo dočekani, pomagali su nam u svim ovim segmentima projekta i mi smo upoznali Doboj koji je veličanstven grad i mislim da će se ova saradnja nastaviti dalje. Znači, njihovi učenici ovde trebaju da dođu kod nas u drugoj nedelji juna, tako da posle ćemo nastaviti saradnju dalje, tako da bilo je fenomenalno. Pored toga što ste predstavili kulturu i istoriju našeg grada i našeg kraja, takođe učestvovali ste i u svim nastavnim aktivnostima. Kako je to izgledalo i da li je našim, odnosno vašim učenicima bilo teško da se adaptiraju? Da vam kažemo, jeste malo drugačija škola, disciplina je tamo malo strožija nego ovde kod nas i neke primere dobre prakse njihove sigurno ćemo mi primeniti ovde. Učenicima je to bilo malo neobično na početku, bilo je problem malo dok su se adaptirali, ali posle kad je to krenulo, to je išlo sve svojim tokom. Podršku u ovom projektu dala je i turistička organizacija opštine Aranđelovac. Da, ja bih hteo da se zahvalim turističkoj organizaciji grada Aranđelovca, smotri Mermeri zvuci, biblioteci ovde kod nas u Aranđelovcu, kao i muzeju Aranđelovcu. Mi smo kroz ovaj projekat, učenici naši su sarađivali sa svim ovim našim institucijama da bi što bolje prezentovali naš grad i mi smo zaista bili ambasadori našeg grada. Tamo nas je čak primio gradonačelnik. Bili smo, znate kako, osjećao sam se neverovatno, ljudi su svuda, prepoznavali smo da smo mi došli tamo, mali grad, ovako isto kao Aranđelovac, i onako nudili su svoju podršku. Roditelji su bili, dece, izuzetno spremni za podršku, tako da mi je ovo zaista jedan nevratan utisak ostavila cijelo ovo putovanje. Ukašine, šta je to što si ti zapamtio na ovom putovanju do Doboja? Kako je tvoje iskustvo? Kakvi su drugari? Da li si možda stekao nove prijatelje?
Jesam, bilo je baš lepo, tamo smo obilazili neke njihove znamenitosti, neke muzeje i bilo je baš lepo. Po čemu je Doboj značajan? Da li si možda zapamtio neki istorijski detalj? Pa nisam baš sve, ali znam da imaju tamo muzeje, biblioteka, ima neka gradina, neka tvrđavaka. Šta je to što ste još naučili od drugara iz Doboja? Kako teče njihova nastava? Da li se po nečemu razlikuje od nastave kod vas u školi? Oni imaju pravila u školi, na primjer, da treba posebno na stepenicama kad se ide gore, da se ide sa jedne strane, kad se ide dole, da se ide sa druge strane. Pa imali smo dosta prezentacija i kao njima smo prezentovali, na primjer, o smotri i mermeru i zvucima. I imali smo jedan dan, smo imali štand gdje smo ljudima delili letke ili, na primjer, kao... Kako da objasnim, našu u Aranđelovcu. Promovisali ste da, grad. Da, i imali su tu posluženje i čitali smo o Aranđelovcu, o parku i tako. Koliko su meštani Doboja bili zainteresovani da čuju o istoriji Aranđelovca? Pa svi su podjednako slušali naše prezentacije. Bili smo i držali smo stand, kao što je drugarica rekla. Svi su uzimali letke, delili smo podjednako. Bili ste u posjeti gradonačelniku? Da, tako je. On nas je vrlo lepo ugostio i zaista smo naučili nešto novo od njega. Kakva iskustva nosite iz Doboja? Zaista divno. Grad je pun znamenitosti, pogotovo mi se svidjela tvrđava njihova. Šta je to što je na tebe ostavilo poseban utisak? Verovatno deca i kako smo se svi brzo skupili, združili, bilo je baš lepo, tako da imam puno uspomena. Da li je bilo lako uklopiti se? Da, baš su svi dobri i ljudi sve, i da sam išla u kuću, baš su svi dobri, tako da su. Verovatno iste teme za razgovore? Pa da. Koliko se deca u Doboju razlikuju ili imaju sličnosti sa vama? Pa razlikuju se možda po učenju, njima su nastavnici malo strožiji pa su malo više disciplinovani za učenje. Je li to dobro ili loše? Pa dobro je.